Aleksandra Tadić cipka kaže da joj je priča o elitnoj prostituciji dosadila. Do sada smo cipku uvek snimali dok stoji, ali ovoga puta smo promenili i sada je samo glava u kadru, što je njoj dalo šlagvort da se prisjeti čuvene replike iz Tesne kože. Pa da, sad je što kaže ona serija, mene su u glavu slikali. Šalim se malo. Pa ne znam, ti odlučuješ da ćeš da me slikaš. Danas si odlučio da to bude glava. Tokom prethodnog perioda objavila je nekoliko kavera, ali za razliku od mnogih koje svoje pesme najavljuju bombastičnim naslovima na društvenim mrežama, ona samo pusti pesmu. Pa nema, malo me to smorilo, iskreno da ti kažem, te tolike najave i to. I onda nisam želela ni da najavljujem, spremila sam kaver i samo sam ga izbacila i objavila kad je bio na kanalu, tako da im jako lepo prolazi. U pitanju je pesma od Elene Todorović, Moja nevera, vođena time kako mi je prošao prethodni kaver oglas, odlučila sam se da snimim još jedan. I nadam se da će biti još neki u budućnosti. Još nešto što je razlikuje od drugih je i obrada pesama koje nisu toliki hitovi, a opet su negde poznate pa su nakon njenih obrada kao neke nove pesme. A ne, mislim da nema potrebe da neko peva nečiji hit, hit je već hit i nema potrebe za tim. Ja ovako volim da pronađem neke pesme koje mi vraćaju onako neku nostalgiju i to što sam voljela da slušam kao klinka. To je i oglas i Moja nevera i nisu bili neki veliki mega hitovi. Tako da smatram da su to nepravedno zapostavljene pesme i eto, to je moja želja da ih onako malo oživim ponovo i mislim da neke kolege nemaju ništa protiv toga, neke imaju sad, ne znam šta bih ti rekla, ali moja namera nije da bilo kome uzmem pesmu, nego lepo piše ispod videa da je to cover i da ima link do originalne verzije, naravno. Moja si karta za sreću. Sve je više pevača koji snimaju kavere. Hoće li se taj trend uskoro završiti, jer smo navikli da na estradi vrlo brzo smisle novi način prezentovanja onoga što rade. Dugo bežala od toga, nisam želela da snimam tuđe pesme. To mi je onako, ne znam ni kako bi se ja osjećala da neko moje snima. Ali posle ono kad sam videla da bukvalno neke kolege su i vratile u život neke isto starije kolege koji su bili malo eto stali sa poslom i ono prosto ljudi ih malo i zaboravili, nisu se pojavljivali, tako da sam ja odlučila da snimim nešto i snimam naravno pored toga i svoje pesme, ali što da nekad ljudi jako vole te kavere i to, i eto ja sam samo zbog toga se odlučila da snimim ova dva. Cipka je odavno rekla da treba praviti razliku između pevačica i starleta, odnosno žena koje znaju da pevaju i onih koje na nastupe idu zbog nečeg drugog, pa je javno podržala koleginicu Katarinu Živković koja je nedavno stala u odbranu branše. Pa mislim, to je njihov problem, jel? Mene do sad niko nije napao i ne poznajem starlete, nisam imala priliku ni da se upoznam, ni da budem sa njima u društvu. Ne znam ni šta to znači, iskreno da ti kažem, koje je to zanimanje, ali svakako sam na strani svoje koleginice, šta god da je u pitanju, znači na strani sam Kaća Živković. Uskoro stiže mi taksi, priznaj... Malo je žena sa javne scene koje su na ovaj način stale u Kaćinu odbranu. Pa sve to individualno, mislim, od osobe do osobe. Ja malo sam nešto vidjela na Kaćinim storijima o čemu se radi, mislim da je nepravedno napadnuta ili kako. Ili je možda ona ustala da brani sve kao, jel? Pošto je ta tema već aktuelna neko vreme. Tako da sam apsolutno na Kaćinoj strani, mislim, to je moje pravo i moje mišljenje. Očigledno je danas najlakši način za samopromovisanje napasti neku pevačicu i eto naslova u novinama. Sigurno da da, nije to ni prvi ni posljednji slučaj, bilo je, mislim, stalno tih nekih napada. Ja nisam imala do sad, mislim, nisam, ni ne znam te ljude čak, tako da nisam uopšte u tim krugovima, ali sam uvijek na strani svojih koleginica, mislim, pevačice koje su estradne umetnice imaju svoje zanimanje, mislim,
To je to. Mislim, ako misliš, ako me pitaš oko starleta koje hoće da budu pevačice, ne znam, a pevačice, ne znam, mislim, to više me i nervira ta tema, iskreno da ti kažem. To je elitna prostitucija, ovo, ono, tako da ne znam više ni šta bih ti rekla. Vrat, uskoro, biću masi, telefon gasim, pa sto put zovi tam.